Et nous voilà dessus. Feu papa, nejsme Stavi ďalej to zaš. popol, sinša. Feu papa. Feu papa, vrati, feu papa. Mene piše ovdje to popol, ne znam što. Jemen. I treba gledati Steam i da imaš tu igru skupio, znači. Da bi mogo da igraš ti tamo. Ray. Svi mi nešto seckate, brate. Brate, ja čujem okej sve. I ja. Evo ga ljudi, došao moj editor. Tek mora da pokrešam, ali. No. Pa i sigramo se malo. Tako. Šta ti? Baš jako, ali? Pa? Nije to ljubovna, ona. Ljubovna bolest. Ne. Kako ga pišći? Šta? Napišći gudu. Vidi ovog što, Bigfoota. Skin Bigfoota lik ima. Šta? Lik ima skin Bigfoota. Aaaa. Lako je u oči. Do, oj, glit. Do, oj, debil. Gdje ćemo skakati? Gdje bi mogli? Ići ti lakavi, vrati, ja? Kamp. Ajmo kamp. Ajde. Kamp, bravo. Gdje si ti simki boku tvoje? Gdje si burzma? Šta sam treba reći? Wait! Danas smo dobili 5 subscribera novi. Oooo! Bravo, čestite. Lepo, lepo, svaka čast. Ja sam se subscribe-ovo danas isto, da znaš. Nisam bio, vidio sam da nisam bio. Da, super. Zahvaljujući moj. Ja sam među tome. Među tim ljudima. Ajde malo, subscribeujte se kod mene na moj kanalčić. Podržite. To je YouTube. Da. Šta? Svi vidi ekstra. Gleda evo, gleda evo. Gdje ćemo? Nekad, ali pazite ljudi. Kam bro? Evo, nešto je nešto zapustio. Nešto loše čujem Vlade, brate, moguće da... Ne, ja ga dobro čujem. Morat ću da ga pojačam nos. Da, malo mu je slabi zvuk. Ali dobro se čuje. Da, da. Ne valjaju ti slušalice, brate. Nikome ne valjaju. Ni, ej, Vlado, i ja i Stoja i ti imamo iste sluške, vrat. Znaš pošto sam ja, vrat, i ja platio ove slušnice, ko možeš da veraš, vrat. Znači, onda kad su bile, baš kad su izašli u prodaj, bile su neki, pa ne jasno, neki 80 euro možda. Dobro. Su bile. Ko je to HyperX Club Kids? Tu i Marković King, vrat, isto koristi. Da, da, isti, isti ima. Ovaj, pa da, ja baš, kažem Markoviću, kaže on, slušalice su negdje 70 euro, ja kažem buro, jedan lik. Te slušalice su sad negdje po 25-30 euro slušalice. Dva lik, tri lik. Koliko si platio ti? Pa negdje oko 80, kad su izašli. Sad su u Gigatronu 4000, a ja i Stoja i ovaj Laza smo ih kupili za po 1000 dinara. Tri komada nove. Da, kradene brate, kradene. Dobro bre ti bre, ne pričaj ti u streamu jebote. Mislim, boli... Dobro, nisu, šalim se. Nisu ga. Povlačim reč. Brate, nema puška, brate, majke. Ja i ti, Buraz, idemo oko... Au, nema puška nigde. E, tako ja, brate, svaki put, brate. Ovo je. To je moje! Uzao si mi nazad. Sluške su, brate, brutalne, mnogo su ovaj. Tiši. Ajde, neku pušku.
Pazite se. Eno ga lik na prozoru desno na 290. Aha. Leđa, leđa. Leđa isto na 165 zgrada. Spustite se dole ljudi, gore smo kao vratice. Ajmo vam dole. Tamo stoji, ima čovjek, pazi. Daj neki nešto, maj, ti jeben. Eno ga, vidim ga, crvena zgrada. Crveno siva, pazite se. Gore. Pazi, pazi, ispred je Sinša, tamo. Desno. Eno ga, gore, vidim. Live stream, ostavite like, subscribe ako ste novi. Pazi. A, dobio lik, iza zgrade na 200, na 200. Idem. Dobio tu odmah desno iza ograde, desno pa na ivici zgrade bio lik. De, tačno? U zgradi gde sam ja nokan stojao, brate. A kome ovo ispogađao, majke ti? Ne, četra lika. Što si me, brate, pucao jebat? Evo, jedan. Evo je kroz prozor, pazi se, Vladex. Jedan niza, iza. Brate, što si mi ispucao malo? To je bio i blizu. Ma, ispucao me ovaj Janox. Sve reše, nemoj. Dobro, možete su... Nije te Janox ispucao, brate, dva lika bilo u ovoj zgradi. Levo, levo lik na vrata! Još jedan! Još jedan! Eto ti ga ispred! Rođeni! Dižu se ispred vas, a ne. Vi ste svi mrtvi. I ja spektetam ove. I ja ladno spektetam i komentarišem, brate. Koga ti gleda? Ja neko možda stoja, brate, ili neko ostao, brate. Ne, bro. Kontam ja. A ti si najed. Stream kasni, brate. Pa ne znam, brate, stvarno do čega je, znači stvarno, brate. Ti stoji, imaš problema sa... Sa zdravljem. Sa Streamlapsom, brate. Nema. Nemam, brate, nemam. Ti imaš problem. Nema te niko, ja bih rekao. Ja mislim da ti imaš, brate, problem. Iskreno. E, brate, dobar mu je stream, kakav problem je. Dobar mu je stream, ne kažemo nije. Nekad ne radi dobro, nekad zajebala, nekad ovako. A, znaš šta je fora, brate, na 780 i baš secka. Moram da uporedimo, brate, konfiguraciju mora da... To jest ne konfiguracije, nego... Podešavanje. Podešavanje, tvoje i moje. U Streamlapsu, da vidimo da li su ista, da li su različita. To mora da vidimo. Na samo ono svoje što sam ti... Na 6000 je bitrate, razumeš? Dobro, ja sam stavio na 5000. 6000 je bitrate. I ovaj... Ja sam tu na 5000 stavio. Nema veze, to nije značajno granica. Razlika, samo je problem... Šta si još stavio, sve ću ti kažem šta sam ja stavio. Češ da vidimo čas, brzinu. Evo ti ovako, nema šta te lažem, već vidio. 25 frame dropova, znači, uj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 
3000 mi stoje. Onda ispod encoder, to ti je hardware NVIDIA. Šta ti imaš, NVIDIA ili AMD brate grafičku? NVIDIA ima, GeForce. NVIDIA brate. E pa RX 560. To je najveći problem kod mene, brate, AMD, brate. Ali nije do grafičke, brate. Nije ni do, možda do procesora, nisam siguran. Dole na video mi stoji 1920 puta 1080 i output mi je 1280 puta 720 na 60 frame-a. Gdje ćemo ljudi? Isto. Ajde, ali da skočimo jedan kraj svi zajedno, da ne skačemo po celu glavu. Ajde, koji ćemo? Ajde, aj levi, leva strana skačemo svi. Au, vamo. Samo probaj da podesiš output rezoluciju, znači gledaj da ti bude na 720 output rezoluciju. Da, 1280 puta 720 stavio. Ali ja mislim da mu jeste stojio 720. Pa jeste, ne znam šta si stavio.
sad ćem pokušati baš da stanem na nekom čudišta. Taj ti čak i u 480, ali da bude čisto. Lijeva strana. A neće to da ti radi tako, brate. Prvo mora da isključiš stream pa da uključiš. Znači to neće... Ajde, fokusiramo se na game. Levo, ljudi, levo, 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 leva strana grada. Levo, levo. A majko, gde sam skočio, božja majko. Flare gun. Ima li kakve puške, brate? Ima, dvije, evo ti jedna. Evo našao mi ovo govno. Ovo ćeš u MP. E, lik je blizu, lik je blizu, ulađu. Nokan, još, još jedan. Nokan drugi. Bravo. Ovo je šotka ugrešao. Uzbrojte, bolji šotka, brate, da mu ubije, brate. Imamo flirku. Jel' tako? E, znate šta mi treba? Treba mi, brate... A ti vidi skin za UZ? Za UMP mi treba malo municiju. Evo ti UMP, brate, vamo. Ima gore, ima gore, ima gore. Tu, tu ti je UMP gore, to je zgradi pa na terasu gore. Dobre. Čujte ovaj zvuk. Jaa. Ej, eno vidim lika na pravo na 104, crvena zgrada gore skroz. Ima li ko? Dvojica, dvojica, dvojica tam. Ima li ko redat ili nešto, nešto? Evo, izašu lik jedan, ide ka nam. Dvojica su, jedan pošao ka sredini tu, ka zgradi. Okej. Evo mu MP ovdje. Evo, redat, redat, redat. Op. Pravo su na 140, pazite se. Je li ima negdje ovi... 9-ice? Tu su likove, znači, pravo sam. Evo ga lika, nešto je pošao! Ouuu! Dođi vamo, dođi vamo. Ne, božu, nešto kod mene. Dođi vamo, Jenks. Dođi vamo. Nešto kod mene na prozoru. Nešto. Prilazit, prilazit. Stoji kod mene lik. Evo ga ušao kod mene. Kako tebi stoji tako da pođe? Brate, pa nemam brate redot, nemam ništa brate. E, već sam bio ranjen od ovog. Kako nas reši dva čoveka brate, ja ću. Ovaj lik dao head ovom dečku brate, usrolo ga, znači kaos. Na, deš. I tu skok, znači skađem preko sebe, sam će pik. Da vidim samo šta je, pa ću vratiti nazad, znači nerviram ovo što prekide. Mora da ugasiš brate pa da ponoviš. I slušaj me šta ćeš da radiš. Aj. Eto me znači za... Pa budi na Discordu da ti objasnim šta staviš. A brate, stoji od džabe. Možda je imao i procesor slabiji, možda i do toga, znaš. Ne mora znači da je samo do... A dobro, da je IP treća generacija su... Šta? Ne bih mu... Pa nije mu Celeron trica. Brate, meni i 3. A nije brate, ali tebi... Nije moj IP, brate. Moj AMD, već. Koji neki? Koji? Ovako... Pa outputu, šta da stavim output? Ovako, stavit ćeš na output, brate. Stavit ćeš 5000 video bitrate. Dobro, 5000 i... Dobro, dole da ti piše encoder. Stavi hardware NVNC. Znači NVNC. Dobro, dole ti je audio bitrate 160. Onda ima skroz dole software, ti piše encoder, pa ispod software 264. Znaš što meni piše za streaming? Output resolution, onda preset YouTube streaming, kvalitete preset. A koja ti je rezolucija za output postavljena? I na koliko FPS? Da. Idi dole na video, brate. Klikni na video. Na video mi stoji... Base. U 720 je. Onda ovaj download scale filter mi na 16, valjda, sample.
A što na 16? Pa na koliko sad? 32, vrati. Na 32? Da, meni stoji na 32. Dobro. I stavio dole FPS na 60. Stavio FPS na 60. Output... Bitan ti je output koji stavljaš, brate. Output stavi 1280 puta 720. Šta ti tu piše? A to vidi, to se mi stavio. Dobro. Burez, o čemu se radi? Ajde, probaj, ali... To je te lauk sada, stavim sad vidim šta ti. Da, ću možda. Ajde, ajde uđi na Google i kucaj YouTube bitrate. YouTube bitrate. Sad ću baš vidjeti. Misliš Streamlabs bitrate? For streaming. Čuo sam vidio. Jest. Daj mi samo, izvim se. Evo ovako, YouTube bitrate, sam malo frame rate. 250 evo, do 6000 se stavlja. 480 do 4000 MB, 725 MB do 7,5. Znači, stavim, ostavit ćemo ovako. Okay. Onda do 6000 stavi, brate. Opet, dosta. Da. Evo, ovako će. Ajde, ništa. Ne, sad ću probati ti u 480, vidim, ali ću staviti 60 frame, vidim. E, ako stavljaš na 480, onda 2000 stavi. Znaš. To 2000, već. Postavio sam 5000, što čistije slike. Aha, zato što video bitrate range od 500 do 2000 kilobata ovih ide. Da, ajde sad se stavio. Evo ti piše ovde, brate. Za 480 do 2000 stavljaš. Da, da, da. Stavio sam 5000, pa nik. Pa nemoj, 5000, brate, nije ti propisima. Ne znači mu ništa, već. Ništa, on će svakako dočitao dve. Da, samo će učiti to, neće više. Okej, okej. Probaj jedno tako. Probaj, ajde da vidimo šta će da se desi. Stoji, makni telefon. Mhm. Ko mi udara ovaj dislike, jebo ga pasu. To mora da si ti. Može, ajde, ready. I rad sad, okej. Ma jo, i dalje sec. A? I dalje sec. Čekaj, sad ću ja da je stani. Ali... Mora da igraš, brate, džabe ovako ne može da se oceni. Dobro, sad se smirilo, ne secka. A stavio si na 480, jel? Da, znači, pisam. Vime, hoće li secka? Sad će da imamo, onda ako neće to, onda mora... Ako bude tu seckalo sad ovako. Znači, sad sam smanjio bukvalno sve, ako bude tu seckalo, onda, brate, onda mi nije jasno opište, brate. Onda, znači, ovaj proces... Onda je vreme za novi proces. Tako je, tako. Onda ovaj sečka, proces sečka. Uradio, uradio je, znači. A koji je FX imaš neki, koji? Ma jog, brate, ne sečka ništa, evo, dobro je. Jel čisto šta ti je neki brate? Quad core, šta ti je? Koji ti je, da? Quad core, brate, na... 3.8.4.2 turbo, tako. Pa dobro, nije to slabo, vrat, nije lošo. Da, ali ima malo megabajt cache, ima možda neki 4 megabajt cache, a to je moj problem najveći. Jeste, sigurno, sigurno.
Aj ljudi, pišite dole u komentare, brate, je li čista slika sad, je li koč, je li secka, je li... Znači, stavio sam čisto da vidim sad da li će ovako da koč. Ako bude koč ovako, znači, bacam ovaj procak u kantu za sve. I neću streamovati uopšte, znači, dok ne budem kupio, znači, ovaj... Aj samo izbrši one live-ove sa Face. Dečki... Ma ne, zašto koč? Jesam tu na vreme došao. Zašto koč, onda ja obršim. Jes. Ha, baba. Ja ćemo. Kao? Ne, brate. Ne, ovo je mnogo rano. Nije tu vlada, nema ga nešto. Ovo ćemo kam pomoći, brate. Ajde. Jesi vidi čisto sad? Dobro je za sad ne ceckaš, brate, samo da vidimo ovaj... Da vidimo kako će da se ponaša u igri. Onda, znači... Samo što nisam promenio naziv, ovo što piše Monday, ali četvrtko, evo, piše dobro. Ja mislim da se sad... Možda ti zbog toga secka, brate. Pa nije ponedljak. Trebao si, brate, da staviš... Četvrtak, brat. Piše četvrtak, piše. E, dobro, onda nije zvuk toga. Imamo skvad za nama, ljudi. Imamo dva skvada. I to. Čovjek je ispred... Stojo, ajde u sredinu, buraz. Ajde. Velika kuća s leve strane, Sinša, od nas. Sad kad krenemo. Tu su ljudi. Jedan is kod meni. To je skvad. E ti verujete da sam ja sa 4 puta skopom i sa ovaj... Dođi vam, tu. Izvinjam se. Ali fucker. Noko lika u glavu, kupam. Ja nisam mogu da veram. E, zna neko gde su ljudi, brate? S leve strane od nas. Tamo su ljudi. Velika kuća. Ima lik iznad mene. Ovi. Tu sam vidio ljudi, na 10. Dođi vamo, Siniša. Tu sam kod vas. Dođi vamo, vamo. Polako. Dao sam da uhvatim. Ovako, u tu kuću pravo sam čuo čoveka gore na stepenicu. Jel si vidi čista ti ovaj... Evo ga. Jel me lažeš, brate, da nas svako rešava, brate. Da me lažeš, brate. Dvojite ovde. Želuta. Kako ga, brate, ne ovde. Kako, brate, ne ovde. Nubić. Ne, ja Thompsonom igram. Znači, haos. To je ovo, kalaš. Dobar. Nemam ništa na njem. A onda smo poginuli ima dvojica. Jedan reload, a drugi... Daleko. Jan ti je lijeo. Vidao sam. Tamo su dvojica bila. Vlado, gdje si vidio ovog lijeva? Tu je, iza kutije. Čekaj, drži malo. Ne to. I jao, evo ti na stepenice desno. Trojica su ti iza. Gore. Sad ga, trojica gore. Tu levo. Gas.
imaš metko, obok. Nije nego si trao da ubio ove što nokani. Ja, da pokupi kilove, vrat. Ti lik imaš metko, obok, ti vidi. A u čoveč. Kako si se zbunio, jebate? Zbunio sam se, vrat, vjerim. Zato što ovaj sam odjednom izletao iz magle, čovjek. Znači sad se vidi okej, a? Da, sad ti je na secku, sad ti je na secku. Gde ode buraz? Pićemo ovako i to, nemam pojma. Čekamo mi, tako. Nemam ga laze. On izašao sad iskoro, a? Nemam ga laze, kažu, kaže mi... Jelena majka, bio sam gore sad. Dođem nešto. Kaže, glava ga, kaže, mnogo boli. Boli ga glava? A, da li mu raste glava, pa zbog toga ili šta je već u pitanju? Kaže, ja pitam šta piješ da ti prođe glava. Pit kao? A? Pite ga ili mu raste mozak, brot. Čaje? Čaje da piješ? A? Ajde igre mi ste meni, brot. Ajde igre mi. Pošaljemo link da nas gleda. Draga, moj video je editor, znači sad će on igra nešto meni. Ako, brate, zašto ne? Ajde, čekam ja. Pa on će dečko bolje da odigra od tebe, brate. Sad imamo šanse. Imamo neke šanse, da. Sad će vidite kako se igra. Editor! Da se čujem? Da. Dobro. Editor. Editore. Druže, editor, jel igraš ti ovu igriću? Igra, da ću da idem ovdje. Ajde. Kako je obeleš? Charlie. Jel ima neko da ne igra u ovu igriću? Kaže, odakle znaš da me boli glava. Kaže, priča si po gradu. Ima čovjek ovde, u kampu. Ima sklad. Dolazim kod tebe, Siki. Tu sam ja. U brate. Čekaj, koga mogu da skinem odmah, ako mogu neko. Čujem neke ljude, brate, gome. Saša, ja će ruk. Da. Ima neki... Šta bi? Šta je vamo da vidimo? Treba mi neki helmet. Helmet kec ovde ima rana s dvojka. Uđi desno. Kec mi treba, bar kec. Dobro.
Za kec. Pazi se, buraz. E, u ove kuće na 245 bili ljudi, vrate, otišli tamo pravo. Neki hologram red out ako nađete. Da vam ne treba. Eno ga čovjek. 255, siva zgrada iznad tebe, Vlado. Al unutra u zgradi, jel? Da, sad ćemo šeknem bombu, brate. Čekaj, polako, zategni prvo da... Tu. Ubišu nam druga. Aj jebe mu život. Znao sam, brate. A evo su do mene, znaš. Sad ću bacim flash, gled sad. Niste ljudi, eto me, eto me. To je taj, što sam ga vidio. Gde je ceniš, gde je drugi? Ne znam boga. Pazi se, hoćeš puta 400 joj? Može, može. Drži. Cenim da je možda ovde isto. Evo ga. A to si ti, to si ti, to si ti, izvijem. Nije unutra, no? Pazi se, pazi samo polako sa tim lootom. Tu možda bude, buraz, pazi. Ima ovde helmet dvojka. Ok. Ajde, stoji za mnom. Idem, idem. Čekaj. Evo ti ovde petica, evo ti jedan first. Kako vidim, nema nikoga da su. Ja mislim, brate, da nema nikoga. Da li su bila dvojica, da li... Imalo je više ljudi, brate, to sigurno, sad. Biće bolje, biće bolje. Brate, ja ne... Nema više ovde ništa. Ako ih i ima, baš su se dobro... A ne, priča mi za loot isto. Evo ja u završnici nađu helmet, ovaj... Pancir trojku i backpack trojku. Super. Ne mogu da budu ovi ljudi, brate. Puta 4 ovde, times 4, bro. Je.
za ovog guraza. Preko puta reke tamo stojo. Ma ništa. Možda gađam, ne možemo ima snajper. Nemo može, nemo čime. Čekaj, moram malo da skopam čisto tako mi duša traži, brat. Da vidim čisto. Vidim ih, ja na 75. Vidim. Pazi, lej, a to si ti, to ti pucaš, jel? Aha. Ovo je mene pucaš. Ne. Gde ih vidiš? 75, brate, preko reke auto se vidi. Dobio. Dobio. Skaču za kamena veliku. Da, povukli su se. Ajmo mi ovamo na levu stranu, preko mosta. Ovo onda je čisto. Ništa, morat ćemo da zaobilazimo. Gde ovaj bura znaš? Come on bro, let's go. Ne čujete, ti sam na Discordu, brate. Ne. Evo, vidim ih. Aha. Da, kod kamena levo. Onda smo ih zaplašili. Da. Kod stene, ti ćeš baš preko mosta da ideš, buraz. Da, pa idemo levo, nema već. To je mnogo rizično, brat. Oj, jebi ga. Ima jedan karabin, brat. Oni imaju flare, brat. Ništa, ne odustajemo od njih, hvatamo samo bolju poziciju. Pobegaš je kolima, brat. Ništa, tele levo. Dođi vam. Eno ga, vidim ga, vidim lika. Još jedan. Treba čovjek da se izvuče iz ovoga. Pogodio sam ih dva put, brate. Dođi, dođi, ne pucaj se, izvuče se. Gde je s ovom emicom, brate, mrtvo? Dođi vamo, brotko. Kako si ga izgađa, brate? Ima jedan karabin, od toga me strah, brate, drugo ništa. Znam, dođi vamo. Tu sam ja, brate. Viš da se ja krećem. Ti se krećeš? U jevo, 49. A ti ideš od pozadi, jel? Da. Nisi lutovao ništa, ne? Aj. Mnogo si bučan, samo da znaš. Baš se čuješ. To je. Šta će mi 6 painkillera, jevo te život. Pazi se, ako te vide, mrtav si, daleko si od... Uuu. Za malo mu bio. Ljudi, imate moju stranicu. Znači... Polovajte me tamo. Ništa, aj povuci stoj, brate. Da, evo, povlačim se. Izvukao sam se nekako. Nađem neku pušku, vrate, normalno ovaj emica mi valjan kurac. Što ovde nije karabin? Karabinjeros. Evo ti ga karabin. Da daš? Pa daću ti, nije problem. Brate moj. Samo ako stigneš. Ako stignu. Ovo je naš buraz, nekoga puca. A ko njega puca, buraz? To su mi likovi, brate, odande. Ne mogu ja njega spasiti. Probam ja da zalomim kod tebe, brate, ako mogu. Ajde. Ako me ne uoči.
Evo gore su na steni, na vrhu brate, vodi, pazi se. Ajde brate, požuri. Kure, evo. Si odustao? Ne, ponesi, uzmi ga, ajde. A moram mi kažeš brate, jer me gore skopuju brate. Znam, ima ovde ceo sklad zbog toga brate. Hoćemo ovde u zajebanoj situaciji. Nema šanse da... Nema šanse da se izvučemo ovde brate. Znaš kako mi je zajeban? Tako, neće se izvučeš, brad. Evo ti se... Nokao sam jedan. Bravo. Ajde, beži, smoke ide. Ću. Sad ću ja pobegnem dok se oni dižu. Ništa, ništa ne baci. Izvlačim se. Koristim priliku dok se dižu da bežim. Ništa, beži vamo, tu ispod nas još jedan sklad. Ooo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 
Jednom sam im ubio iz sklada. Dobro je, dobro je. Pa su malo ljuti, znaš. Previše. Izgleda. Ljudi, pozdrav, dobrodošli na live stream. Ide gas. Ide gas, ide gas. Ide, ide plin, ajde. Ide plin. Ajmo ovo naselje, bog šta nam da. Ja, brate, nemam više ni jednu bombu. Znači, sve sam živo izbacio, imam jedan molotov. Neš ga živo. Mnogo smo se loše nalutali, brate. Ja još nemam hologram, nemam redot, ništa nemam. Pa ja, ja osim snajpa... Kompenzatore nemam, ništa nemam. Evo ti trojka... ranac samo. Znaš šta imaš, brate? Kec mi je pancer. Znači, mnogo loša situacija. Ja sam nabrao smokove, vrate, tako da je to fešta. Za stoj to moraš uvijek, vrate. E! A, sad sam u ozbiljnoj situaciji, ne mogu trenutno da pričam, osim ako nije nešto važno i hit. Piti ga, ga boli glava. Ne znam, brate, ne mogu sada da pričam. Kaži mu, u žaru borbe smo, ne vidim. U žaru borbe smo, kaže ti Lazar, ajde. Sad ću da mu odgovorim, tako kaže. Ušta radi SKS. Radi buraz, da je meni taj SKS. Kurca, brate, pucam se. Uuu, spičem neko pravo, brate. Domaćinski me izuo. Evo ide ti smog, bro, uraz. Opušteno. Da pretrčiš do mene. A gde su ti likovi, vrati? Tamo, tamo na 95, na ist. Ima ih brdo gore. O, ima ih brdo iza mene, vrate. Ima ih gde hoćeš. Dođi vamo, brate. Što idemo tamo, jao? Svi imaju snajpere, brate. Samo ja golja, vrate. Dođi vamo. Stani zona da krene, pa ćete krenemo i mi. Zatvori vrata svud. Oh, oh. Hvala ti Bože. Hvala ti Bože, našao sam SKS. Hoćeš hologram, dođi vamo. Ima, ima već. Iznad nas ljudi, brate. Aj polako, brate. Znači na 15 ljudi, brate. Jel ima amo ljudi, levo? Aj, prati me, stoju. Samo sekund, ajde. Pošto će nam dođu sledeće, brate, moram malo budemo oprezni. Tu će da te gađe čovjek, tu me gađe. Vidite. Ne znamo dakle, neće mamu i njegu. Ajmo tamo da ću hangari, brate. Ajde to koliko. Imamo leđe, to 100%. Evo ga li. Da ga vidiš. U hangar levo. A ne, brate. U naskoku sam umro.
Uši mi je kurac. To je našto, ništa. Imam kurac, ubili me. Dobro, zanimljivo. Nema ništa bez mene. Nema kurac, mora budeš živ. Mora budeš tu. Budi tu. Pamijem četvrti ovaj laza, vrati nekako je moj laza. Boli ga glava. Ljudi, zapratite moj kanal, stoja 91KS. Nema laga, nema seckanja, samo izgorite. Napustite Vladek s kanala. Juče. Šanice. Pratite Vladeksa, Vladek je profesionalni streamer. Pa, vrati, baš činisam, ali... Znajmo i zašto se ja budu. Moram staviti one donacije, da... Moraš da otvoriš PayPal prvo. Jel imaš PayPal otvoren? Stari, nultu sam stavio sve, znači da bude čisto. Jel imaš PayPal, brate? Imam, brate, PayPal, kaži ti kartu, moram da uštira. Jel, brate, zastavim tvoj kartu, pa ne donirajte. Pa ne može da ti doniraju ako nemaš PayPal, brate. Kako ti doniraju? PayPal sam u kartu, još da... Hoće da provamo na Charlie da skočim. Ajmo na Charlie da provamo. Ti kampovi nam dođu u glave, makar na pola. A brate, nije problem kamp. Problem je što... Problem je što kamp. Što ne znamo da igramo. Znači treba skočimo, brate, ovde. Da, pa da se koljemo za lud, brate. Sada se koljete za luk, kada ću ja prvi signem za luk. Ja vama se ostavim padu, reći, a tu ima, znaš koliko ljudi, brate, još ceo skva... Pa ispred vas, svi ispred vas. Pa da. Samo ja ispred njih. Idemo na zadnji kraj tamo, brate, skroz drugi, znači u prvom kraju su oni, da znam. Okej. Bićete jemani, brate, ali nas. Uuu, čoveč. Viš taj kim. A bit ću ja jebam, vrlo. Nećeš. Ide povećanje. Dvojica kod mene, vrlo. Pazi, uzmi, imaš pumpricu tu. Dvojica kod mene, vrlo. Ja sam bivši možda. Pazi ga, evo ga penjić. Noka nije. Noka nije jedan. Pobeži tamo. Ić jebat. Gdje je ga lik? Gledaj ovo, i da ne iduđe unutar. Noka lik. Noka drugi. Bravo. Ovdje kod mene čovjek, čujem kod. Kod mene čovjek, ne smijem da se mrdam jer me čuje. Dođi Vlado. Tu sam. Jel me čujete? Ide lik, ide na stepenice. Ide na stepenice. Skoro mrtav. Bravo. Evo ga čovjek, levo. Dođi.
Stoju na prozor, stoju na prozor, gdje sam? Beži bre, Jelena, čoveč. Si išao dole skroz. Pazi bomba, pazi bomba! Što si izašao? Stojiš unutra, brate, save se. Gde? Dole, brate, u donji sprat skroz ove iste zgrade, brate. Evo ga, penje se na stepenici. Evo, ubio Vladeks. Jebi ga, brate, kad ti ne razmišljate, mogli... Mogao si da divneš jednog, boga mi do sad. Leđa, levo, levo, leđa, leđa! Dole na zemlji. Ide ti na stepenice, stojo. Na stepenice ovde, brate, što bežiš tamo, čekaj ga da ga ubiješ. Tu je, brate, kako ih ne čuješ, brate? A ne čujem, brate. Ne čujem. Kako ne čujem? Čujem ih svud, brate. Ne znam gde su. Ali umeš da odrediš levo ili desno, brate? Umeš valjda? Ne znam gde je, brate. Ne znam ni da li levo ni da li desno. Sve vreme sam ga čuo gde, ali bukvalno sve vreme. Jedan malo ti je bio ispod stepenica, pa se vratio ispod. Koliko ih je bilo? Jedan, dva? Jedan jedini čovek, brate. Mnogo se uspaničiš, brate. Dajte neku tu mapu, samo moram igrati ovo. Ajde sve. Stavi rangir malo, ajde. Čemo 3 man squad ili da stavim da vam svi budu? Možda squad, ajde. Hoćete sve mape, stavljat će nam vikendi, brate, ajde kako hoćete. Evo, stavim sam sve, pa šta bacu? Bacit će vikendi ovo. Jebem ti sve ti je. Ja baba stojo. Brave, brate, ja sam imao... Mnogo malo kelta, dvojica sam noko i trećeg vlada. Mnogo trčiš umjesto da se pozicioniraš i slušaš. Ti ne možeš ni da čuješ kad se ti sve vreme krećeš gde ti je čovjek, bre. Stoji u mesto, brate, ukopaš se i čuješ gde, slušaš s koje strane ti dolazi, to je to. Brate, ne bi ništa mogu da vidim. Kako, jedan na jedan ne bi mogu ništa reći, nema me jebeš, brate, ne bi mogu ništa. Ali znaš što? Imao sam UMP. Najjača puška za blizinu, šta ćeš? Bravo, imao sam 17 metkova. Ja? Malo? Imao sam, brate, health-te sam imao, 40% health-te sam imao. Nema veze. Pa, ima veze. Samo da si se pozicionirao, brate, to statistika ništa ne menja, ne vredi u ovoj igrici, brate. Možeš sad 1% health-a da ubiješ dva čoveka. Da, ali sam bio mali... Mali sam šans imao za da nešto radim. Znači, samo ti pozicija menja stvara, ne? A 17 metka, ja sam sa 30 metka s UMP-om ubio dva čoveka. S 30 metka. Jeste, ali mi čuješ, imao sam 40% health-a. Nebitno, jedan na jedan si, brate, pozicioniraš se, on se kretao. Sve vreme, samo ga slušaš, gde je, kad po prvi kome da glavu. Ja mu pekado. E? Pekado, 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 por favor. O jebem ti mapu, pola sata treba da se stigne do ovo. Uuu, šta je ljudi majko moja, idemo. Ajmo u hangar ovaj veliki. Idemo Niš. Ovaj jedan lik je mnogo ispred nas, brate. Znači, kako on to tako skoči? Doktorski, ja? Ja idemo u veliku zgradu. Idemo u najveću. Evo čovjek je u hangaru. Koju zgradu ideš, Vlado? Zajebi hangar. Crvenu, crvenu, jel crvenu? Pa nisam baš mislio crveno, ali... Na sivu je mislio, vjerojatno. Jeste, na sivu je mislio. Ništa, menjamo, tu ćemo. Ja sam skočio u crvenu. Ja sam skočio i oduzao sam sebi health. Ja od oružja imam pajser, brate. Ajde, da vas vidim. Ovo je gotivica.
kada si dvojka, to je možda spati. Šta? Dobro, ti se tamo prošli. A može, kako da ne. Ao, vrat. Ao, batko, koliko ti to health imaš? Pogledaj. Ćao, brate, nešto ti health. S kim se to pucaš, brate? Ćuti, brate, ništa, ne znam šta ću sad uraditi. A gde su, gde su, s kim se... Ćuti! Traže me, brate. Ste tu kod mene? Stoj ovdje. Dođi kod mene, čuje me. Stoja se uštekao, brat. Dobro, čuva me Stoja, brat. Čuva me Stoja. Šta imaš od puške? Dve M-ke, brat. Dve iste. Drži kalaš, brate, drži kalaš. Ne, imam M416 na dva puta. E, to, okej, okej. Daću ti jednu. Evo ti jednu, imaš peticu. Neću, imam uzi kalaš. Dobro, ja je bacam, ako nećeš, ti nemoj. Ajem za jednu. Imaš neki band, znaš što? Daću ti, aj gore, aj kod vlade. Drži bandaž, dođi. Imam dva komada, vrat. Tamo ti toliko. Nisi mi dao. Aha, jesi. Imam buretaša, vrate, ko mi najde mrtvo zrlja ovdje. Četvorka, skop, ko ima snajper? A, siniš. A, burez. Ko mi najde mrtav je, znači. Gde su ti ljudi, brate moje? Jeste vi došli iz druge zgrade? Jel desno od naše zgrade ima ljudi, da? Nije gde očeš, brate. Čekaj, stoju. Hajde mi dalje, brate. Ne, vode lepo. Ušto puče mu glava, brate. Na 130 čovjek, kod kazina. Zveknuo sam ga u glavu. A i on je mene. Brava, brate, ja vas ne čujem, meni ovaj telefon ne radi. Evo, sad vas malo čujem. Ti, bilo bi ekstra kad bi mogo redot na tom. Aj, joj, čao. Ali ga vidi ko vam. Maka na dvojicu još jedan. Mrtav, mrtav spad. Bravo. Šta radite, devojčici? Ima čovjek u kazinu. Karabin. Putas. Aj se varo odlo, treba. Ima aj se varo odlo. Šta radite, devojčice? Gde su ti ljudi? Šta si u karabin? A? Evo ti bullet. Daj. E, imam dobro. Evo ti chickpad ovdje, ako ćeš, ko ti me extended crni, evo ti kod mene. Evo, dobro daj.
tu na hodnik sam bacio. Kazino je pun, brat. Ima i gore ono na G zgradu, ono tamo, brat, ima ljudi. Evo ga, čovjek na stepenici kod kazina pogođen jednom. Vidim čovjeka. G zgrada, brate, G zgrada. Na 140 levo na G zgradu na prošlost. Da, znam, tog sam gađao više puta. El misliš na G? Pa i... da. G, brate, je. Mi je zovemo G, brate. Ćirilica, Rik. Opa, bomba! Bomba! Uf, što me digo lik. Bravo. Odakle, bro? Sad će da rašuje, evo. Dolazi, dole, dole, penje se u stepenice. Pazite. Gledaj ovo, ne! Ne! Gotovi ste svi. Ne! Da. Jebi ga, prvi ja vam dignu. Molo to me, kako me ubio, molim te, brate. Kako vas i bombom dignu is, na tu daljinu, brate, kako? Nije na daljinu, na, iz kazina baca čovjek. Kao molo to me ubio, brate, pa, to je daljina. Pa, nije previše velika daljina. Bacio lik, nisam vidio. Preći, brate, na... Kako su sada? Na PUBG Mobile, brate. Ma jebeš Mobile, tamo... Aaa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 a
ja i on. Nije, brate, imaš, nije, brate, ne, pa. Nije viš kak je. Kako nema čuva? Razum, brate, ja dok smo ga... Ja i on kad smo igrali, brate, žit smo... Možda je imao nekih update-ova, dok sam ja igrao, znači nisam mogao da živim. Ok, brate, imaš sad, brate, dead cam, znači, ovaj... Novi update izašao, brate, unaprijedili su taj anti-cheat. A što bi se vraćao na to, brate, kad je mnogo uz napredovanje igrice? Koji će mi kurac? Prvo, ovo ti je najsličnija igrica, original PUBG-a, brate. To jest, ali ni blizu. Pa, sad. Mehanika i sve drugo je drugačije. To jeste, brate, ali ni blizu. Liči. Brate, ovdje čovjek guta metke, znači, nevjerovatno. Tamo, brate, ubijete s jednim metkom. Eto mi sekunde. Aj, pola. A što to ljudi misle, brate, kaže guta metki. Zato što je recoil veliki pa mu beže metci. A ti na mobile, brate, nemaš recoil. Ali jebi ga. Dobrodošli na kanal 109.1. Unfollowite Vladexa, pređite na 109.1.ks. Nećemo. Daj, pošto ga nema Vlada, brate, ne... A to sad mi je bilo... Bila prilika da... Da pozoveš njegove pratioce da ga unfollowite. Da pozovem pratioce Vladexa da pređu kod mene. Aj, vamo skači, zbog tebe smo ovdje malo na kraj mapa. Da ne bi bio predalek. Na što se miće? Ima 1, 2, 3, 4, ima sklad, ima sklad. Ja sam danas pravio da sam išao sa vratom. Ima sklad. Isto,
brate, jednu tvoju kameru ponesu. Šta mi išli da su bolje moje... Šta mi išli da je bolje moje kamer... Moj telefon? Vlado, pas. Mi išli da je ovdje lik? Ima lik desno u kućici, desno u kućici na prozoru. Evo vidim drugog lika. Jel, čekam. Drugi lik kod mene u kućici, evo, brat. Evo ga, kuća, vidim ga. Ti što me grunuo, brat. Evo ga ovdje. Gledaj ovo, brate, pa ja ne mogu da veram, ja ću obrstiti s majkim, brate. Znači, pored kutije lik mene, u kutiju kukavno puca, brate. Vize nad mene čovjek, brate, ne smijem da se pokrićem, ja došao bi da te spasim. Brate ga tu, brate, hvala. Kroz kutiju ovo, čovjek, rovo. Vratio sam im ako ništa drugo, makar jedan za jedan. Gledaj da tu je u hangar. Šta misliš ovdje da ne valja ta četiri GoPro? Evo ga! Jao jebote, vidiš što je. Ali možeš ići? O koliko? Džabe, ne igra. Ma da li moguće da sam ga ispromašivo? Drugi mi. Taj je tu bio, broti. Taj što si ga pucao. Znam. Taj je mene ubio, broti. Vidao sam onog pozadi i nešto iz tripova da vidim. Kako igramo kod nubare, broti. Sramato. Pa boj. Ne znam ko je kurac ovo, broti. Treba da ubijete jednog čovjeka, makar zovete četiri partije. Treba, pravda si. Ali ne ide, broti, ne ide. Ajde, možemo mi to. Nekako smo nepovezani, evo ja na primjer sad nisam imao pušku, brate, imao sam SKS. Ne SKS, evo je SLR. Nisam imao pancir, ni helmet, ništa. I kako da igraš, brate, ne možda igraš. Jebi ga, mora, te skačeš, ovo je skačeš na otvoreno, ti skoči u hangar, garant. Jedan kroz jedan. Pa da. Ajebi ga. Nije, nego nisam imao gde, brate, svudi bilo. Brate, ja sam se izmigolio iz hangara, među troj čoveka sam prošao, znači izađeš malo... Užas. Malo neka evakuacija da ti se desi. Jebi brate. Mora se krećeš... Ti ovde kad nemaš opremu, mnogo teško da nešto radiš. Moraš da se krećeš kao puma, brate. Da skačeš. Da možeš sve da se... Dobije odmah... Ristovski, šta kaže, će da igra? Ne vero. Ne znam, brate, nešto. Pa, nije mi ni odgovorio. Peder. Čekaj da ga zovem. Drug prcuje. Šta je bilo, druže, prcuje? Šta ti je sa glavom? Jel ga glavić boli ili glava? E. Gde ćemo? Hoćemo u ovaj. E ljudi, ajmo nam se opustiti na tiga. Ajde. Jeli, kako da smanje malo svoj... svoj ton? Svoj ton? Aha. Mnogo se preglasno čujem na streamu. Aha.
Ima u podešavanjima, pusti sad, posle. Ima koga iza nas? Nema, evo, lutajte momci sada, evo. Ali da vidim da ubiješ, to je sad makar tri čoveka kad se nalutaš. Kad se nagutam. Daćeš lepše. Tu imaš gore, brate, na terasi dvojku helmet i dvojku prsluk imaš na vamo kad se vratiš nazad do kamena. Okej. Okay. Pošto vidim da si na kečevima. Da, na kečevima si. Sjeti se ako možeš. Imaš. Bilo utali sanje, nisam? O, relativno. Panice, samo piši malim slovima, molim te. Ovaj, vidjet će skoro. A ako vidim karabin, znači bože. Lutala si ko zna kuda. Kurče. Pa se meni vratila. Vidim karabin, brate. Puštam se u život tvoj, bi svoj razliku puno. Ima SLR ovde kome traba burazi. Ko preskočio ovaj SLR, brate? Ja sam, brate, nisam tada guzan. Imaš puta 6, nećeš SLR. Slud! Jebo kube u, vrate moj. Idem. Šta imaš, karabin? Aha. Znači, ovo ćeš ovo. Hoću... Bullet loops, dobro je. Hoćeš supresor AR imam da ti dam, brate, ne znam ti treba. Za tu QBU. Daj, daj, evo ti... Evo ti jedan flash hider, evo ti jedan extended. Ajmo daj. Samo video sam ovde jedan first, čisto da ga uzmem, treba će. E, jesi ti extended bacio dole sad, nisi? Jesam, brate, crni extended. E, jebi ga, nisam vidio iz mene. Red dot, je li treba neko? Ovaj... Imam 3x pak neko. Dobro, red dot, možda treba neko. Imam ja već i red dot i 3x. Hoćemo... Gdje ćemo?
Da me pucaš. Pa ne idi pederu sam tako. Tako znači, ja da mi još teti šlem. Pa bra, nemoj da ideš sam, brate. Si ljubomar? Ajde se gledam da ti ga dobit će dalje, gledam sam. Kaki ste majmo. Ajmo ja ti u ban, brate. Šest puta sam našao. Pa kad si peder, brate, sve sam. Pa jebi ga. Šta ćeš? Vidi ovo što koči sad. Još jedan šest puta. Višak je on. On i jesi. E pa da me nisi gađao. Ko te gađao, ko te jebe. Na kraju krajeva. Gađaš me bre pičko jedan da me povrediš. Ove kurac. Jak ti helmet dvojka. Jebem te usta. Bolje ja te ubijem i onako će te ubije neko drugi. Bolje brat nego... neprijatelj. A i nisam te ja gađao, malo ti gađao. Vlada, znači, aha, okej, okej. Al ko te jebi, ja sam trao. Da ga dignem na kraju. Ko te jebi, ja sam trao te gađao. Evo. Evo ga, Freza, stiže Freza. Hoće neko vertikal, imam vertikal. Meni treba. E, ne trolajte se, nego daj taj puta šest samo. On gleda da ga stvarno roknem, brate. A ja mi gađam u noge, bukva na vas. Drži ovo. Daj. Ja rekao, sad kad mi izjaviš kamer puta dva, brate. Dođi ovo. Neka bre, meci nam, idu nam sve u... prolazi mi u... pored dušiju, brate. Dođi, evo ti vamo. Ovde vrti, brate. Šta je? Šta je? Ajmo dalje. Ali idete? Idem. Neko bacio flare. Drop je na 230. Janic je, ono, piš ponovo poliku i to je to samo mali znaj nema velike. Kube u ovde, pa ti. Kube u, a? Dobar je kube u, samo ti. Ide live. Ide gas. Ide gas. Kad počnem da igraš? Češ da igraš? Da počnem da ih štimanim s ovim kube u ovom, jao. Ne mlati glavom previše, brate, i onako te boli glavuđa. Slušajte narkomanske pesme. Te narkomanske... ovaj... ciniš? Alo, e, buraz. Čekaj čas, Vlad, da mi nešto priča, šta, brate? Ajde. Je li ovako? Šta? A šta je li ovako? Odmatim glavom, brate. A ne ti, ti si okej, nego zove me Laza. Ajde, hoćeš da igraš, Lazo? E, brate, pojaču stvarno ovu narkomansku pesmu, brate, ništa neću šta mu... Ne sam ja, šta je s tim narkomom? Jebo te Marković King, da znaš, sa tom pesmom. Dobar Marković. A sprdam ga na video kod njega ovu pesmu, kad mu se subscribe-uju ona pesma. Ajde kako se... Ne znam ni ja kako se zove, Lazo, kako beš se zove? Ono i na drogama, ta na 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 na. Tako nešto ide. I napržio se na pesmu, vrate. I pegla, pegla, vrate. Samo kad Laza čuje, on pegla, vrate, s pesmom. On sad i Bogu i narodu. Ili ovaj našao drugu frezu, sad ovaj našao frezu, vrate. Ha, da mu pobegnemo ja i ti, ha ha ha. Nećemo, vrate.
Da privlačimo narod, ali nema veze. Ček samo. Da li može se voze trojica na, na peglici, brate? Ajde, dođi s nama. Aj vozi sad! Aj vozi sad! Ej, zajebite! Lega, vozi, vozi na bandaž. Može lako da bude ljudi ovdje. Što da je, aj, vidi ovo, ej! Vidi ovo, vidi ovo, vidi ovo sad! Hahaha, kako će neko da vas kemba, brat? Uplaši me, jebot. Samo ti privlači pažnju. Ajmo preko... Uuu, flare ispred. Flare drop. A to je uzeto, buraz, to je uzeto. Au, puta 6 sam stavio gore, brat. Kad sam menio za kubu. Uuu, idem ja, vraćam se nazad, brat. Ma gdje ćeš se, znaš ti gdje je to, brate? Ja odo, brat. A ne isplatite se, stoje, veruj mi. Mora. Prećeš da ga nađeš uz put negde neki skup. Sačekajte me vi, brate. I mislim, idite, ja moram da se vratim. Ma de, ti si lud, brate. Ne bi se vratio sad. Moram da rizikujem, brate. De da igram bez puta 6. Pa šta ima veze, brate? Preživet ćeš i bez puta 6. Pazite, tamo je flare drop, videli ste? Na to pokupljeno. Flare drop je pokupljen. Cinki, ima negde 200 tu, nema. Ništa ne gledam, brate. Štekao sam se, znači glumim lišajeve na ovoj steni, brate. Gde da vidim kao to izgleda? A liči? A? Se primeći? Samo zajedno, brate. Ajde, brate. Znam se neko dođe, brate. Smeli bi se ljudi, brate. Da, ok. Čekamo stoju, brate, ja šta ću? Aj pukni me jedan da ti pokažem još da se smeš, ali pukni mu noge, brate. Gradi ja ovo sad. Greota, brate. Jel imaš bandaž? Nemam, imam first jedan. Aj jebi ga, brate, nema jedan. Evo ti imam 4, onako jedan hoću da bacim, brate, drži. Ne, bandaž, sa bandažima sam teo da ti pokažem nešto. Brate, na 325 neko pucao. Gore je zbrda, brate, gledaj. Puknut ću ti u jaje, brate. Neee. Ja nemam jaja, ja sam žensko. Uz. Ne bi ti se ja vratio. Sad mi je lakše. Al vidiš nekoga, Vlado? Ne vidim, brate. Ko mi se učinio da je tamo lika nije? Tačno iza ovog kamera, ja mislim. Stoja, brate. Da, brate, ovdje. Da. Ovamo da sam ja pa pravo, tu da sam čekirao, tu ih je pun kurac. Da znate. Ti dođi kod nas, brate, pošto mi čekamo. Vlado, samo budi oprezan leđa, buraz, zato što... Trebali bi neki... Ajde se zavučemo ovo, brate. A i sad kad je malo free možda potrčimo preko, vrate, da ne... Supresor bije odavde ljudi, desno ove kuće, od mene. Znači kide supresor. Bullet loops ovde ko me treba niko. To je N24. To mi Vesta, vrate. Sada će nađemo, sada će ko nađemo. Ajde, spratim, ajmo. Ima oko dropa, znači jedan kroz jedan imam makar dvojka Vesta, garant. Ovo što su dropali kad su lutali, brate. Aj prijek. Hoće uzmeš dvojku Vestu, brate. Ima. Evo ti ko dropa, burez. I taktikalo, brate. I puta chat. I puta 4 ima, brate. Jeste, čista, brate, čista. Samo tab, na tab priđi i uzmi. Ti imaš puta 4 tu. Idemo, imam 6 su, brate. Evo ti stoja bila puta 4, brate. Nema veze, brate. Nije bitno. E, ovde malo... Možemo odavde nešto gledamo desno, brate, ako počne da se... Ovamo sa desne strane, tu, znači tu očekujte mnogo ljude. Mnogo. Očekujemo, brate.
E, da znate. Tu stoje, malo se pozicioniraj, buraz. Znači, iz 300, u pravcu 325, da, očekujte tu puno ljude. Da ću zato da ću. Ti stoje, stoje tu, znači, ne valje. Čim ja stajem tu. Ne, dobri smo, dobra zona. Evo sad, sad čuš preteram, čekaj da te smanjim. Sa. Nema nikog ovdje. Čuje se auto na putu. Jedno auto, jedno auto, i to blindiran je. Pusti ga, pusti ga. Pa nema šta, mogu samo da ga gledam, brat. Svratili, otišli, prošli, idu brdo tamo na 250. Može mi da zapalimo tebi. Ano, vidim. Pa gdje stoji ispred mene, bo? Ja. Nije bilo namjerno, vidio sam šta sam uradio. Koga pucate da? Ja nikog, brate. Čuje se neko ovde, čuje se neko ovde. Leđa, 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 kuća, brate, dvojica kuća. Dobro, da vrli mogu. Zavrni bombu, brate, smoke, nešto. Gledaj što je. Ni smoke kanala, ni ništa, ne znam. Niste vidjeli, niste vidjeli. Na mrtav je on i dok. Ne verujem, brate. Kako, brate, smoke nemaš nijedan? Ja ne znam kako mi ja gubim uvek. Ja imam uvek po 3, minimum 3 smoka u backpacku. A da, sinki, ali ne mogu da verim kako mi ja gubim uvek ubijem. Kako vas ubiju? A kako vas ubiju, majke ti? Pa šta ste vi, majke ti? Pa su ga nisam video, razumem. Pa dobro, jebi ga. Mene su ubili, znači nenadano. Nisu znali da su tu ljudi, sve vreme bili školi. Ja vam kažem, čujem ovde neko, čujem ovde neko. Još vam pričam da su tu ispred. Ja nisam ga vidio, da sam ga vidio sigurno, znači... A vidio bi, bi sigurno, brat. Bolje da primetim ove te ljude, šta? A ne mora znači da bi ga ubio, brate. Ko što i ja, brate, nisam. Begaš, a? Šta ideš? Lepo za hlazu. Ajde da ti ispacim, ajde. Ajde, lobi, lobi. Šta ti igrao? Čekaj, čekaj, ne, ne verujem, ne verujem. I da druge me... Če da igraš ti, brate? Brate, smanji muziku, razgovaraš telefonom. Ti si debil. Smanji muziku, jebo te pasao, pričaš telefonom. Ajde. Izlazi u lobby, Vlado. Meni ovo još učitava, ja nadam šta je ovo. Nema veze, i na kraju gdje izađeš i u sred gamea, bolite. Naravno. Sada igra je Lazo, ovaj drugi. Izaći ću ja skroz. Neće ovo dočita, brate. Gde stoja, brate, njemu pukao net, šta mu se desilo? Jel me čujete? E, tu si, čujemo te, brate. Kako da smanjim, brate, input mi je za igricu, jel? Ne, output, jel? Mikrofon, output. Pa vidi u audio output, brate, imaš neki, nešto mikrofon. Ne, na Discordu, na Discordu smanjiš. A na Discordu? Ma da. A da, možeš na Discordu da smanjiš. Kao, brate. Gdje ste vi, jebo? Kako me čujete sad ovako? Dobro, ek. Ne igramo, nismo u... Stoji nije ni učitalo, brate, ja sam mislio da izađeš. Evo, ako stoji nešto, ne znam što... Evo, ja sam se... Ti nije učitalo u igricu, brate. Ne znam, uglavnom... I zašto sam skroz i sad sam opet ušao. Evo sam na lobiju.
Ajde mi još jednu pa će Lazo se priključiti. Može. Ni na drogama. Jebem ti narkolasku pesmu. Pozdrav za sve narkomane koji nas gledaju. Ne znam, kucaj na drogama i tako nešto. Ni na drogama. Totalno drugo neko ime ima na drogama. Ja mislim da je metak, nije ni metak ovdje. Nije ni metak ovdje. Ubacio si DJ Vladeksa. Ima sa nama je običan Vladeks i DJ Vladeksa. Da. Da vidiš je ta? Tako je vidiš. Ja. Dao, brate, ova mapa koju ne mogu da svarim, brate. Ova pederska mapa, brate. Brate, a sad u originalu ubacuju prerađenu verziju. Što se čuje, bra. Ubre. Sad smo ga najbolji. Da, rikušet. Kako će ovo da bude rikušet? Haha, ovo vrati. Ovo ti je bootcamp pomalo. Ovo će bude seks. Če bude? Če bit nova. A, puši mi kurac, brate, ne mogu da skočim. Jebom. I mrtav sam. Lele, vidi me. Odlučam. Jebala te muzika ta. Ko si jebe, ne spušavam nikoga. Ja sebe ne mogu da spacim. Da, ovo je bilo smiješan pokušaj. I bolje, brot, tamo da ne igramo vikendi. Da. Peglo me ova mapa, totalno, bogan. Govno od mapa. Lina de rogama. Zvijegaš me, meni se onda snime live. Ni u belim sobama. Igra mi se Erangel, ljudi. Erangel mi se igra. Busy. Stavi Rangel malo da igramo životiti. Aj le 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 le. Stavi Rangel malo, brate. Tu sve je stavljeno. Pa znam. Igri mi se Rangel. Nismo ga igrali. Ni u belim sobama. Čekajte malo sam. Mnogo će da traži, ajde. Neće bro, igra se Evangel puno. Radi se, tu sam, kad počnu. Ni na drogama. Uuuuh.
Nega droga. Ajde, redi, brat. Izvini. Izvini, brat. Ništa. E, samo da vidim nešto. Izvinjavam, moment. Gubim svest. Pam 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 p
Ludaci idu u bolnicu, brate. Pa je iste za bolje jebem vas u dupe. Ni na drogama. Što će ova mapa da traje, majku? U stvari možda i neće, zavisi, nama i ne traje u svakom. Ma de, nama ništa ne traje, vrti. Nas će ovdje da zadrže, brate. Ima squad ovdje kod nas. Ima, ima, i mi smo squad, ajmo. Kaki smo mi squad? Taki kaki. Da se plašu od nas. Usrali su od nas. Jedan mrtav. Sad će da uđu, sad će da uđu, ajmo. Jedan na prozor, buraz. Evo ga. Stepenice, pazi, stepenice. Nemam, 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 nemam. 5.56. Evo ga na terasi, na terasi. Ne, džabe, vidim ga, ne mogu ubijem. Brate, izašao čovjek na terasu. Koju terasu jebo ga ja? U našoj zgradi, znači, sa naše strane. Ispod je, da. Evo ga, vidim ga. Susedna zgrada preko mostića. Ima još jedan. To je u belom, ovaj jedan je u crnom.
pogađao sam ga, jebim ga usta. Mokar. Nije sam, znači još jedan lik je tu negdje. Mrtav. Evo ga, terasica, gornja. Čega? Ko je zgrada, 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 zgrada. Vrh zgrade, čovječe, susedna zgradica. Od bolnice. Dobro. Kod odžaka. Kod odžaka je tu. Imate neki skop, volite. Au, dobro. A, nemamo, brati. Ste gubili? Ne. Ne. Kod odžaka je tu, kod ulaza ovog. Na vrh. Verujem, brate, peticu nema nigde da će. Hajde se, Vlado, iznad tebe. Ko zavrnuo bolje? Gde je? Iznad je, iznad je, iznad je. Imam peticu, ovo nošu se. Leđa, imamo snajper. Pazi se, pazi se, tu je gore. Oj, brate, nas troje, brate, valjda nismo toliko debili. Vidi, on mora da izađe ili da skoči, brate. Ajde, idemo. Ajmo, idemo, rush. A šta bude? Nije mrt. To je to. Još jedan. Evo ti petice, oj, ja viš. Gdje gledaj ovo sad, gdje petice? Bež, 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 bež. Ko pucao snajperom? Beži ti odat. Samo baciš bomb, brate, ja da upuram. Ovo pobili smo sad. Ma te peticu ko? Evo, daću te tu. Dođi bre, Vlado, dođi vamo bre. Vlado, brate. Daj, brate, rešite ga. Ajde bre, Vlado, dođi vamo. Pobeguje, pobeguje, pobeguje. Vrati se nazad, stoj, vrati se ovdje. Pazite se. Mora ga izrašujemo sva trojica, vrat. Nije tu. I sišao je dole, vrat. Čekaj, ajde svi zajedno, ljudi. Ajde. Treba mi petica, vrat. Dođi vam da ti dam peticu. Daj mi malo. Drži, daću ti. To je sve što imam. Igramo uzijem, ajde. Samo idite svi zajedno, brate. Ajde ni stepenice imamo, ajde. Ajde, čekaj, idemo svi. Uđao sam ga. Evo ga. To je taj, to je taj. To je taj, to je taj, bravo. Taj mi noko. Tu ima malo petice, vlada. Javi. Peticu sam ja vidio, brate, znači tu je nekde. Ima sednica, brate. Ajde vamo, ljudi. Ovamo nije izlutano sve. Dođite. Trebamo sednicu? Ne, bolj spao. Ja mini imam. MK. Šta imaš miniku? Aha. Treba da ti dam antenu za miniku. Daj, boš. Šta ti moraš da koristiš, vete to, evo ti vete ovde Uzi i evo ti tamo gore, kako se zove. Daj sam. Evo ti Uzi, vete, evo ti 9mm, evo ti ovde. Evo ti vete, vete, šta mu fali, vete. A šta je to za, brate, za daljinu nema veze? 60 metara kao peticu sam ti našao. Ekstra, ekstra. Sad ću ti dam. MK ovde. A, u
najludija zona, brate, mi smo da najbolji. Pa moramo na put, brate. Evo ti je, Zike. Daj. Ček čas. Ajde. Odlično. Ajde dole pa da nađemo, brate, kola. Da. Ako nađemo auto, lutamo tu sve dok ne... Slažem se. Bude moranje da pođemo dalje. Ovde je negde lutano, evo ga auto. Odlično. Čekaj da ga obeležimo. Opa, pucam za tesno čovjek. Ajde, ulazi, ulazi, ulazi. Vozi, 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 vozi. To, krivudi je levo desno, to. Ukupi Vladu. Ulazi. Brzo Vladu ulazi, brzo ulazi, ne pucaj se. Uđi! A da ga je, evo. Moje, brate. Siđi iza džipa, iza džipa. Pusti, ja ću ga dižem, uđu kola. Čekaj. Da, polako. Gdje uđu kola? Polako, polako. Smoko je, brate. Ajde u kola, odmah, uđi. Se na hilu je, ima 20. Vozimo ono u smoka. Daj, ne brini, 20 smoka, sad sam ga bacio. Ajde, slobodno, uđi, uđi, buraz. Uđi, stojo, brate. Samo dok se on. Brate, traje smoke, opušteno, ajde. Nema. Nema veze, bolje tamo. Ili putom. Uhije, brate. Da završim. Bravo, bre, legenda, bravo. Kurac. To, još jedan. Čaj, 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 čaj. Moment. Ajde, vozi, ne vozi. Uzu sam, brate, peticu sam vidio. Bro. Dođeš samo kada teško mi je. Brate, ako vidiš drugi auto negde na putu, staj. Vati one gore kuće crvene. Eno ga auto pravo. Džip. Eto je fake džip. Vozi. Za, na brzinički da se izdu. Ovo neko leve ovdje to. O, baš. Evo ti mini stoji ovdje ako hoćeš. Dva minuta. Pa dobro, što je dobro. Da. Kakvi ste sa frstovima? Jedan. Nijedan. Jelena! Dođi čas. Jel ima? Nema. Nema života gdje? Treba da se sipa. Aaaa, dobro. Čim ubije žena. Što?
Treba idem da očistim koto, brati, da... Sipam pelet. Evo ti SLR, ubiče me žena. E, imam kompenzator da dam, brate. AR. Evo ti ovde, Vlado, desno uđe, brate, u prostoriju. Pa znam, stoji AR kompenzator. Tamo nema ništa. Može, može. Dođi vamo, ne mogu da ga nosim. Ja ću piški, evo. Stoji, dođi brzo. Evo me, evo me. Znači u kuću u levo, u zonu uđi pa desno u prva prostorija da mi potrebi. U vodu. Oh, trojka helmet. Puta tri ovde. Može. Tu mala kućica unutra. Bravo bre. Died from falling. Kako ovo moguće? A da je retardirani game, da li si ja vas gazim obojiti? Jeli, jel vam treba kundak, zemku? Imam neki, ja sam full brat, imam puta 6, znaš što je sve što. Ajde vas. Tu idem. Puta tri ovde. Helm dvojka gore. Brate, ovaj prozor je slomljen, samo da znate. Znači da je ovde već prolazio. Da, da, ovo je splutano sve, brate. Budite oprezni. Ali imate neki boost, nešto višak. Evo ti imam, daću ti ove. Jedan evo ti dva komada, dva energy. Čuje se auto, brate, tamo na north, na 40. Najgore nema 50. Da li da uzmem ovaj auto, brate, da idem s nama ili? Odličan. Idem kao furu, evo, koliko ima. Sviđa, puno ide. Jao. Čuje se auto? Moje, moje, Boraz. Okej, okej. Ja ću pišti, da. Ni na drogama. Čuti, stojo. Ovde MK isto ima, ako ćete. Drugo sve lutano. Imam, brate, ja ću ući u kola, brate, a vi, ako begate, begajte, brate, ja odam pišku. Ima bullet loops ovdje. Ajde šta. Dođi stoj ovamo. Uzmi ovo. Treba mi redot, brate. Ništa, za 20 sekundi polazimo, lazimo. Možemo i odmah. Ajde, ajde, lazimo. Ja
Tu ne staj, tu uvek genemo. Znači ovde uvek genemo. Nisam ni mislio. Stani tu negde, zbog njega. Eno ga drop. Na... I kola na 60. O, vidim. Blindiran. Ja sam, brate, ispogađao par puta. Pobegli su. Može bude da se vraćaju pešaka. Ne vera. A mislim da su šturu udarili. Ja bi, brate, išao desno, brate. Vratam ovaj desni kraj, brate. Opa, imamo drugare. Dobio. Mrtav. Dobar, odlično. Ima još jedan desno isto s te strane. Mora menjamo poziciju, ajte vam. Mora, sklanimo se ovde. Jer imamo i ovamo ove sa kolima, brate, negde su ti. Ajte, ajte vam. Znam. Ustabala. Ja vidim ga. Dobio. Dobio. Desno kod ogradice. Kod onog plastenika, pazite. Nokan. Bravo. Drugi je levo kod stabala. Si ga nokao? Trči da mu pomogne. Ali ih pustimo. Raštrkajte se na tri različite strane. Pa da vidimo. Diže ga, znaš. Vlado, polako. Vlado, gde ćeš, brate? Nismo ti prišli, da znaš. Baci neku bombu, brate, i beži. Bio levo, levo od smoka. Dođi... Eno, vidim. Bio levo od smoka. Iza ograde. Evo ga izašao, pikao. Dobio! Po glavi. Negde me puca neko, brate. S leve strane. Na 260 negde. Iz sportskog skanera. Jedan je desno nokan, verovatno ga diže ovaj drugi, brate. Jedan ovde, brate. Uzmi slobodno. Ovde kara, brate. Daj jedno zem kar. Gdje si mene? Tu sam, buraz. Čemo kolima. Mora da imamo zonu, dede. Jedan je desno, podigružuje ga ovaj, garan. Pustajte se, brate. Čemo da idemo kolima, brate. Daleko nam je zona. Ajde.
E, nemoj tako da ste... Evo ga! Još jedan, još jedan. Leđa, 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 na 265. Sad ako me ubije, brate, znači ti si mene bukvalno otkinem, brate, sjepa mi vesto, brate. Brzo, neka, neko diže, mrtav, bit ću. Brzo, Čekaj, brzo. Ko je mrtav? Ja sam, ja sam. Aj, jeba. Jebote, on mene otkine, ja... Prvo moraš sa bandažima, Stojo. Što? Zato što nemaš, možda i možeš, ali... Mogu, znaš, mogu. Probaj. Ajde, uzimam kola pa vas pokupim. Ajde, dobro sam. Uspio sam. Ajde, Stojo. Ajde. Ovo je tu udarim, ajde. Ajde. Gde je Vlada, gde je Vlada? Ajde, Vlada. Ajde, Vlado. To je to. A da nisam trebao, brate, gledaj mi kelte. Ja da sam čekao još samo malo, to je to. Ja nemam više prstova. Evo ti ja, evo ti ja. Polako, Vlado. Polako ne... Čekaj, polako. Ajmo sa desne strane, evo šta mislite? Eno, likova. Likovi, trojica, brate, iza kamena. Uuu, nokan sam, nokan sam, Stojo. A ne, brate, nokoj Stojo. Ja sam nokan. Brzo, Vlado, ako ne se spodižeš, brate, bit će naš. Nema veze. Nešto, to je to. Brate, ovaj je sumnjiv, da znate, gledat ću ga malo. Dao je 3 heada, da znate. Sada će da imamo. Ovo su Turci, brate, znaš? Pa da, oni ovaj... Ja ovog lika prijavim. Report ide, brate, za ovog. Šta je bilo? Čitu je, brate. Čitu je? Da. Da, da, samo pritisni slovo R, brate. Možda i... Evo, evo, gledajte sad, spectator radi. Možda grešimo, ali boli me kurac. Jasno, jasno. Pa, Turci, brate, šta, šta očekuješ? Ništa, ali on. Čekaj, čekaj, samo da vidim do kraja. E, nisam, brate, izvini. Šta si, ako ideš, no? Ono mi glava, brate, idem, ali ne znam se gledam. Idem ja, brate, imam ovo, da se mora čisti kotor. Ajde, vidimo se. Pičite svi. Kasnije će da igrao malo, znaš? Ma da, ja... Da. Ajde, čao. Ajde, čao.